Učenici završnog razreda osnovne škole Boško Palkovlević Pinki iz Stare Pazove kažu da im test iz srpskog jezika nije bio težak, dok se zadaci iz matematike i fizike spominju kao najteži. Najduže sam radila matematiku, kombinovani najkraći i najbolje očekujem iz kombinovanog. I on je bio najlakši, srpski isto bio laki. U početku je bilo teško, tako da smo radili celih 120 minuta, ali onda kad je krenulo ovako malo lakše, 45. Pa očekujem dobre rezultate, barem po meni. Koliko misliš da još treba da učiš, da bi u junu bilo još bolje? Pa treba da se uči mnogo. Mnogo se uče, sponovi, ponovo gradio od petog razreda do osmog, sve. Slažu se u oceni da je njihova generacija mnogo oštećena zbog epidemije koronavirusa. Online ili kombinovana nastava nije isto što i redovni časovi u školi, kada se i pri odgovaranju realno pokaže nivo znanja. Em smo išli online, te smo išli u školi, onako sve je bilo onako kako stignemo. Što se tiče sada završnog ispita, mislim i ako smo tako oštećeni da ćemo uspjeti svi veoma dobro da uradimo i da tu baš neće biti puno problema. U školi Pinki probni ispit je polagalo svih 99 osmaka, a nastavnici će ove nedelje pregledati testove koji će im dati smernice za potrebne ispravke i savladavanje gradiva. Zadaci će se ispravljati, znači, kod nas u školi, ne šalju se dalje na ispravak, tako da će biti odmah dostupni učenicima i naravno nastavnici će odraditi analizu zajedno sa učenicima da se vidi gde su grešili, na čemu se treba dalje raditi. Poštovane su sve protivepidemijske mere, a na probnom testu je simulirana situacija kao na pravom ispitu koji će se održati 23., 24. i 25. juna. Osim provere znanja, za đake je ovo psihička priprema, a ujedno su stekli i predznanje o samom načinu polaganja male mature.